treba da izvučeš najbolje iz svega toga. Zaljubila se za ženu muškarca, izvuci dobro iz toga. Dobro da se osoba uporica da poraš ko ćeš možda biti cijelo život, a možda i nećeš. Ali iz toga ćeš dobiti dobro, još jedna lekcija u tom životu. Još jedna pogrešna lekcija u tom životu koju možeš da ispiraš na žalšu, još si mladi, možda 22 godine. I možeš da radiš šta god ti poželiš. To je moj problem, što ja mislim da ne može da se isprave neke stvari, što mislim da je ovo kraj. Veruj mi, a to ti je pogrešno. Ja isto tako nekad mislim, ali pogrešno. Ne veruj, znaš koji trip mi se desi u glavi. Prema onda kad ste bili u pubu, znaš. Ja pričam pogubljena, više ne znam šta pričam. Znaš, ono nema smisla. Što meni Anđelo istripova se ozbio neki trip ti ušao u glavu kada sam protiv tebe. Sve sam protiv mene.